Gde ste ljudi, s vama je Miksa i Joyful TV. Oda igramo GTA 5 posle nekog vremena. Da, pa dobro, i nije neko vreme, šta? Pa neki, nejde, par dan, ne, par dan, par dan, par dan, par dan, da, da. Ok, danas imamo da igramo neke sportove i smo, joj zajebavamo naravno. Negde kod ovog lika imamo u dvorištu, valjda terenski teren, pa ajde igramo. Mi za levo, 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 de. Levo. Tu negdje treba, nisam stopao sigurno. Ne, tu, sorry, pot mi se tu. Treba bi tu negdje u njegovom dvorišu budu teniski teren nađi ga. Eto. Iu, laga. Igramo tenis po noću, može. Dođite! Give me a tennis match, come on! Jednu partiju ti, jednu ja doma. Igramo pa da. Jednu lakšu. Ili igramo po gameovima, nemam pojma kako se igra. Set, u jedan set. Ne, tri seta! No. E, B, ni B. Nećemo toliko setu, isto normalno. Jedan set. Hey, remember what Friedlander said about not taking it too seriously, my sweet? Kako si igra tenis od nekih? Pa isto ko Top Eleven, brad. Ej, igram. Kakav je Top Eleven? Top Spin, velj. Top Eleven ti fukaj. Ja, Top Eleven, Top Spin. Pa nije baš isto. Ovo je GTA, sino, nema veze sa virtual tenisom. Point one. Ma, dobro, ma dođi. O, bum. Ajde, dobre. Ej, jebi. Čus. Fail. Ali to je Djokovic, brate, pa skače ko majmo. Iju, brate. Ajde. Desno! Bravo. Ej! Sad imate... Dobit će. Dobit ćete. Još to nisam navikao. Dobre. Dobre, ne prijedemo se. Držim se, držim se. Ne damo se tako lako, ne ide. Ne sam nas pobavio tako lako. Jako ti prvi put. Smo spo... to... Juice. Juice. Odvalit će bre šta ti. Ne bro, ovo je tek juice. Ono kada je 55, to je... 15 all. No juice. Sorry ljudi, ako sam pogrešio. Šta? Rekao sam da je 15-15 juice, slučajno. Advantage! Juu, brate, si vidio? Amanda! Nisam. Amanda, advantage. Iniju. Juu, jebote, on je normal. Game lost! Gimme nisam. Au, jebote. Gde se... U zadnje dva poena. Gde se servira? Na šta se... Na šta se udara, to se? Pa isto. Dobre. Ček, na x i y, možda tako? Na, da. Okej. Ajde, Amanda. Ajde, vidim kako si ženska. Ne može. Ne može. Dobre. Šta misli da ne može protiv Djole Fula? Ne može. Kad bi servirao, ne bi imao pojma, ali jasno. Ajde, Amanda, ajde! Vidim kako si jaka, bre! Jojmo, bre! Pokažem kako si igra tenis, bre! Ej, Djokovic, bre, uči! Fuck no! Te lagao sam taj zanje... Ustral te to što kenjaš, bre! Dobro, Amanda, bili si dobro... Slušao si taj bio poen?
Ajde, to dva ima puta ne brinj se ti. Ajde bre, Amanda. Ajde bre, Amanda. Backpoint. Ajde bre. Ne oči proti mene. Ajmo, Amanda. Ajde. Ajde. Opa. Idemo, Amanda. Ćao, Amanda. Ja, pojma proti mene. Sad ja njen trom. Here comes the bullet, baby. Sad ja serviram. Kako je jedan set ima? Nisam bio čitao nešto. Jedan set ima bukvalno kao jedan ceo set ili šta? Šta? Pa da. Pa naši koliko jedan set ima? Kako biš jedan set ima Game of 6? Pa do 6 ima. Pa neđu že... 30 godina. Nijemo više stvari koje možda radimo. Ajde, dobij taj game i... Sad joj odvaljujem od života. Dobro, dobij to, pa onda da izađeš iz tenisa, pa da nađem neku trku ako možemo sa trkama. Da, vidit ćemo nešto. I... Nadam se vidio bio trke, više sa brodićima i sa kolama i sa bifama. Tvoj pojem, auto. Znam. Imamo... Game set and match. Da, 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 da. Gotovo je. Idemo! Amanda se ne da taj zadnji poen. Iiii, još nego pobedili! Waza! Sad nađem prvo. Nećuš igram drugo. Ha? Neću igram tenis drugo. Quit. Yes. Wow, you can really play! Što ne mrazi da igram cijelo partiju s tobom? E, tako, sada mi je bolje. Okej. Ček sad da vidim ovako. Na map. Če radim neke trke. E, kako dođem u map? Idemo na... A? Okej, zoomiram malo. Znam se da trke ovdje negdje. I ovako smijemo u Ligi Crka. Mislim da ne smijemo u Ligi Crka. Jedino onaj crnac. Meni imamo crnica. Što nemam pojem kako se menjam. Crnac! Kako se menja ovo? Tu i dobro. Da. Okej. Dobre fora. Da. Čekaj sad. Ajde bre. Man, I'm drunk. But, shit, I ain't getting drunker. Okay, sad ima trke vam. Ne bre. Car. Gdje sam ja? Jack, daj. Dođe tamo. Kje oni neko kao da tu? A morat ćemo najdje neko dobro kolo s kojim možda strkamo. Nemamo sraha. Ajde bre. Stana sad. U krivim dve stana sad. Neš pomen da voziš. A? Neš pomen da voziš. Ma, spredam se pre. Ma, idite. Mogu ja da idem ovako. Ko pička neka. Ok, zaista ako lud bi neka druga. Eto, crvene, neću. Si lud. Pa da mi kazne. To što ja zgrstiti sam stao. A, daj gaz, bomo! Ajde! Taaaaa! E, sad ću pratim pravila. A gotovo, stigli ste, jebi. Sad, gdje se trkamo? Gdje se to trka, sine? E, tu možda. U parkingu, nije. Jesu, nije, ne znam. Ili u parking. Lano žicu, nisam ni vidio.
mi neka to... Dobre, baš to. Evo ga alarm. Ček sad sami, kako se trkamo? Tako ne se trkamo. Tu dole možda? Tamo je bio... Ajde sad ti kada su bioskop, majke ti. Ajde ide bioskop. A? Ide bioskop, kako je bioskop? Tu? Levo, ono, i kao neku kameru. A? Kameru, eto je kamera. Ovo. Da, to. Uđi. Iju. Kuća! A to bi uskupio se. Slovidov, šta pažim, šta kaže? Evo, 10 ujutru, 12. Pomoli, a... Kako? Sad je kasno. Jebeš mati. Kako se trkamo, jeboga? Pa ne tako. A? Ne ipsa. Ma nisi te duđi nego sam ušutio. Da, boli me kao da vozi ako je šutiran, a? De, klikaj mapu ponovno, pogledaj da ima trg. A, sam ga izme, nervi se jeba sam. Ajde. Na mapu idi. Frveno, debilu. Dobro, klikaj mapu. Alo! Alo, šta? Buga se, vreme stane kad ideš na mapu, valjda. Da klikaj star, star. Vreme stane. Da. Stvarno. Da. Zeleno. Ajde, klikni start. Klikni jebeni start, ajde. Crveno je tamo. A, luto, za, što? Dobro. Ti budalo će na crveno, budalo. No, neće na crveno, ajde ide na start, klikni start jebeni. Ne. Pa stoj pravila. Pa da li, dok ti, crveno ti imaš pravo da ideš. Što? Što radiš? Viš, oni smeju to raditi, ne pričajte. Čemu? Oni smeju, znači smeju, dopušta me. Čemu toliko isto? Policija je rekao da smeju, znači krani! I to što suprotnu draku odisli. Nije, dobra traka. Pa kako imaš da ide ovamo, ovaj da ide tamo? Smeje da ide ovamo. Što lupo zađer? Viš da ide? E, pa zašto te zeleno? Pa nije suprotna traka ovo. Da vidim kojim brzino mogu da razvijem. Vidite tamo je ovaj parašut. I to onda je kao i parašut što pokazujem se. Levo bre! Dobro. Uđi tu, uđi. Fak ne jebote! Stvarno. Stvarno. Si pao toliko. Te vrliki udari u glavu u kamen i sad... Dobro, idemo na skydiving malo. Idem. Iskaču mi iz hiljiša. Let's go! Idi tu. Ono kao on čeka za nas, bro. To je normalno, kao on čeka za nas da idem da skačem. Pa dobro, radit će se plaćati, ja mislim. Da li on ima to dobro? Stooooooo! Šta ovo na bazi? Kako skoče idi? Lock around, idi prvo lock around. Skače! What's up, Benji? Idi tamo! Čekam! Pokazuj tamo! The checkpoint! Failo si. A molim, na checkpointu nam uskačem ovako. Da. Znači moram sad da... Klikni, parašut jebim! Smora da ideš kroz ove rupice ka... Ne, šta kaže bre, šta će ovaj? I'm falling free. A realno, treba ovako, to je kretar da umre, treba puknut delove, ne da ostane telo celo. Lić treba da umre, ne telo celo, ako me razumete.
Ja te ne razumijem. Pa jel tako, brate, kad bi pao sa te visine, brate, puku bi u delu, ne bi ostao u jednom komadu, pa to ti kažem. Da. Hvala. Veoma zanimljiv dečko. A, ti kliniš X, pa onda retry, X je retry, brate. Ej, jebi ga, preši se rano kuknu. Kreći se na prčak. Eto ga! Pa ne, fail! Uspio si! Idemo dalje. Death now! Death now! Malo dole! Malo dole, neće moći dole. Ali će moći dole, ali će moći dole. I neće moći. Uspio si. Ako se napravi krug, napravi, jebi ga sad. Okej. Gdje će nam kraju za sledo? Spustim, i desto, gdje tu? Pa neće! Pa mora! Ne, daj si se previše nisko, jel možda. Ne. Valjni bi smjena da pođeš. Checkpoint mjesta, ne vezam. Idemo dalje. Free fallen. Aj ne, free fallen. Idemo napred, je vige tamo. Checkpoint mjesta, checkpoint. Ok, šta dešao s ovim? Ne vetra. Nema vetra! Samo padni umrića! Free fallen... Aj, ja ću free fall, ajde. Free fallen... Tamo nema šanci stigneš. Mislim da stigneš da uspeš to, da ćeš. I umjeste. Ne smije klikneš x jebim, daj mi sam. Znam. Daj mi, samo skoči i pusti. Ko jebe očekujem, samo spadi dole. Uuuu, ko raketa batice, vidi me na vrhu sveta. Sad, parachute. Sad još malo napred i ona pusti parachute ponovno, parachute vodu. 3, 2, ja ću da pustim ga ovdje. Ne još. Ne još. Sad! Si kliknu X! Si kliknu X! Pumater ti je. Kliknu si X, tako. A, zadnji put i završam epizod. Pa ne, kliknuš X! Sam je krivo, kliknuš X. Ne još. Sad! Malo napred. Još. No, free fall! Sad daj će dubne čovjek. Oće! Neće! I don't fucking care if you fail. Smo živi, to je bitno. Yes, we are alive. Ok, to za epizodu. Mi na sljedećoj. Ciao!